Imao sam i ja veselih časova. Nije meni uvek bilo kao sada. Imao sam i ja sate bez bolova, osmejaha vedrih i radosti, mada to je bilo davno. Na grudi sam ruke prekrstio svoje. Gledam kako tama, nečujno i tiho, ne praveći zvuke, po zidu se penje u čudnim slikama. Ko ljubavna čežnja, kao tuga znana. Preko mrtve drage, preko groba lednog. I nasuprot tami iz ranijih dana javlja mi se slika srećnog jutra jednog. Ustao sam rano, preko običaja. Otvorio prozor. U prirodi izgledaše kao da je bilo okršaja nekog groznog, strašnog, vazduh mokar pao, neba nigde nema, možda je propalo. Elementi strasti negde se još bore. Možda je i sunce ropstva nam dopalo, znam tog jutra zemlji nije bilo zore. Oblaci se sivi uplašeno nagli ispred moga oka i kao da mole za pomoć, spasenje njima, kiši magli, od nečije ruke što ih tera dole. Naglo odoh k njima. Tamo videh kako zalaze sva bića i propast ih nosi. Videh gde se gasi i svetlost i pako neku mutnu utvar da maše i kosi. U trenutku jednom ne znam šta se desi. Kada se probudih, udarahu zvona. Uz očajni ropac umirahu gresi kupljeni životom. To mre vasiona zemlja, njeno vreme. S njime duše ljudi i grobovi njini sazrevahu zvezde, ali da ih opoje ne ostade niko. Ni noć u crnini. I nesta planeta i životu traga. Izumre i smrt. Više nema ljudi. Sa mene se poče da otkida snaga svi udovi redom i pogled što bludi. Minu sve što beše, htede biti ikad. Tama se uvuče u ideju snova. Raskošnije smrti nisam gledo nikad. Imao sam i ja veselih časova.